Ja razumem da je muftija Zukorlić napravio dil sa aktuelnom vlašću, da je napravio dogovor sa Aleksandrom Vučićem, ali iz svojih veoma bliskih kontakata sa mnogim prijateljima muslimanima u Raškoj oblasti znam da oni ne podržavaju Aleksandra Vučića. Reč ima Vladimir Orlić. Pravo na repliku, izvolite. A zna on dobro o čemu se radi. Radi se o neprihvatljivom pominjanju predsednika Srpske napredne stranke, ujedno predsednika države i priča o nekakvim dilovima. Dakle, više nego jasno, ubedljivoj većini građana Srbije više nego jasno. I to su oni već pokazali i pokazat će opet, da se ne brinete. Da ono što radi Aleksandar Vučić predstavlja dobar interes građana ove zemlje, predstavlja ozbiljne napore koji daju rezultate, da se ovde nešto pozitivno dešava. Tu nema prostora ni za pominjanje bilo kakvih dilova. S druge strane, potpuno je neprihvatljivo da o bilo kakvim dilovima ovde govori onaj koji je na dilovima oduvek jedino i egzistirao, i politički i bilo kako. Između ostalog, tu mislim i na direktne dilove sa tajkunom Draganom Đilasom, tajkunom žutoga preduzeća, koji ga je formirao onda kada mu je trebao kao pešadinac, koji mu je davao i novac i pravio propagandne materijale, onda kada je mislio da mu može biti koristan. Mislim na dilove, ako želi da koraknemo malo unazad, koje je imao i sa drugim vedetama nekadašnjeg DOS-a, na primer onim koji su ga finansirali direktnim dotacijama po, kako beše ona linija, čuvena linija 481, 2009. godine jedno ministarstvo, 2008. drugo ministarstvo, 2008. opet ministarstvo. Sve direktne dotacije tom čoveku koji je nekako zabrinut nad politikom, dilovima i strankama. A znamo zašto je zabrinut nad temom stranaka. Te dotacije i ti dilovi sežu, ako ćemo još malo dalje, koliko god je DOS-a bilo, toliko je bilo i njegovih dilova sa njima. I u 2004. koju smo pominjali danas, i direktnim uplatama od strane javnog preduzeća, po stranačkoj liniji, tada DSS-a. Ali alergičan na temu stranaka, znamo, zato što on, kao dobar Ljotićevac, mora da misli sve najgore o demokratiji, parlamentarizmu i strankama. Hvala.